Znate ko danas puni koliko godina? 25. Ja. 25. Idemo sa sestrama na večericu. Jo, živote, muko. Ja očekujem od tebe, Anja, da od 25. već imaš brak, ostvareno, znači porodicu sve. A ne ko ova Sara, 25. baka. Pa kuta naša, šta je? Makar imam pare, aj tišina. Saro, za 26. ti kupujem stan u Burj Khalifi, može? Je li to korektno s moje strane? Ajde sve. Znači ima neke njene bubice sa toliko godina. Možda ja prihvatim. Mogu, gospođo, naravno. Imaš 25 godina i položiš se ko dete. Stvarno, ne mogu verovati, takva babuskera. Evo, odvedeš ih u restoran za rođendan, ona uzme džigericu da jede. Pa saljančica naša mala, vidi je. Pišite mi ideju za Sarin poklon za rođendan, pošto ja nemam inspiraciju, pravo da vam kažem, uopšte.